Mali princ, Antoine de Saint-Exupéry. Leonu Vertu. Molim decu da mi oproste što sam ovu knjigu posvetio odrasloj osobi. Imam jedno ozbiljno izvinjenje. Ta odrasla osoba je najbolji prijatelj koga imam na svetu. Imam i drugo izvinjenje. Ta odrasla osoba u stanju je sve da razume, čak i knjige za decu. Imam i treće izvinjenje. Ta odrasla osoba živi u Francuskoj, ona je gladna i njoj je zima. Potrebno je da neko uteši. Ako sva ta izvinjenja nisu dovoljna, rado ću posvetiti ovu knjigu detetu koja je nekad bila ta odrasla osoba. Sve odrasle osobe su nekada bile deca, ali se malo njih seća. Ispravljam dakle svoju posvetu. Leonu Vertu, kada je bio mali dečak. Kada mi je bilo 6 godina, vidio sam jednom prilikom jednu veličanstvenu sliku u nekoj knjizi o prašumi koja se zvala Istinite priče. Slika je predstavljala zmijskog cara kako guta neku zver. Evo tog crteža. U knjizi je pisalo: zmijski car guta svoju žrtvu celu ne žvarčući je. Posle toga nije u stanju da se kreće i spava 6 meseci dok je ne svari. Mnogo sam tada razmišljao o pustolovinama u prašumi i uspeo sam da olovkom u boji nacrtam svoj prvi crtež. Moj crtež broj 1 izgledao je ovako. Pokazivao sam svoje remek delo odraslim osobama i pitao ih da li se plaše mog crteža. One su mi odgovarale: zašto bismo se plašili jednog šešira? Moj crtež nije predstavljao šešir. On je predstavljao zmijskog cara koji je progutao slona. Nacrtao sam tada zmijskog cara iznutra, kako bi odrasle osobe mogle da shvate. Njima su uvek potrebna objašnjenja. Moj crtež broj 2 izgledao je ovako. Odrasli su mi savjetovali da se ostavim crtanja zmijskog cara s polja ili iznutra, da se pozabavim geografijom, istorijom, računom i gramatikom. Tako sam u 6. godini napustio sjajnu slikarsku budućnost. Bio sam obeshrabren neuspehom svoga crteža broj 1 i svog crteža broj 2. Odrasle osobe nikada ništa ne shvataju same, a decu zamara da im stalno daju objašnjenja. Morao sam dakle da izaberem neki drugi poziv i naučio sam da upravljam avionom. Letao sam svuda pomalo, a geografija mi je, to je tačno, mnogo koristila. Umeo sam na prvi pogled da razlikujem Kinu od Arizone, a to je vrlo korisno ako čovek zaluta noću. Tako sam, tokom života, često dolazio u dodir sa mnoštvom ozbiljnih ljudi. Dugo sam živeo među odraslima. Video sam ih sasvim izbliza. To nije mnogo popravilo moje mišljenje o njima. Kada bih sreo nekog od njih ko bi mi izgledao malo pistriji, iskušavao sam ga svojim crtežom broj 1, koji sam stalno čuvao. Želeo sam da saznam da li on zaista shvata. Ali on bi mi uvek odgovarao: to je šešir. Tada mu ne bih pričao ni o zmijskom caru, ni o prašumi, ni o zvezdama. Spustio bih se do njega, govorio bih mu o bridžu, o golfu, o politici i o mašnama. I odrasla osoba bila bi veoma zadovoljna što se upoznala sa tako razboritim čovekom.